Ušla mi je noga u uši. Ušla ti je noga u uši. Voda u nos. Sani, a koliko to dugo traje? 5 minuta. Ne, koliko staje dugo na leđu? 2-3 dana. Šta radiš to? Vidiš da sam krst napravio krabi. Krabi. To je inače bila grana. Nemoj da snimaš. Na ovom retkom i svetom mestu su se gradile svoje stacije. O, mokri! Čak i ja ću da dođem. Šta je bilo nema vode, a? Sušna klima danas nešto. Jebaj mi to. O, sad se mi šort isprljao. Hajde ko moraš i ti biti. Beži! Hajde. Pa je unutra, vidim te. Znaš što ne radi tuš, a? Morate savladati osnovne korake. Morate... Što mene, brate, ništa ne radi. Ajde dolazimo. Ajde dolazimo. A ne osjećam se sigurno kako... Sale, ti si gej. Izađi iz ormara. Gađi Dušana. Ali Dušan nije ovdje. Gledaš i tebe.